Aleksandra Vučića o mogućem otvaranju rudnika litijuma 2028. bila je i ovaj put tema nedelje. Ja mislim da je ovo šansa kakva se pruža, ja mislim, jednom u pet vekova nekoj zemlji. Nekim zemljama nikad. Ako nećemo, u redu, borit ćemo se kao što se bore sve ostale zemlje. Bićemo uvoznici, nećemo imati lanac vrednosti u Srbiji, zavisit ćemo od svega u narednih 100 godina dok se ne nađe neka druga tehnologija. Znam ja da je Evropa zainteresovana, ali ima Evropa litijuma i kod sebe, ali tako? Šta je bilo sa Portugalijom? Zašto je tamo stopiran rudnik? Zašto je tamo pala vlada? Pa zbog korupcije vezane za istraživanje i proizvodnju i rudarenje litijuma. I sad to tamo ne može, a ovde će da nam garantuju. Ma šta su nam garantovali? Pa jeste li vi videli njihove izjave posle izbora u decembru i junu? Pa to je fenomenalno sve. Pa što ne organizuju takve izbore u svojim zemljama? Ne, nego će ovde da podrže otvaranje rudnika, oni će lepo da uzmu litijuma, nama će da ostane na jalovište. Na 200 hektara visine 60 metara. Meni to sve liči na jedan veliki otpor ekonomskoj modernizaciji Srbije. I podseća me na vreme od pre 150 godina kad su srpski radikali dizali neviđenu buku i galamu protiv izgradnje železnice u Srbiji, odnosno železničke pruge od Beograda do Niša. Ključni argument im je bio da će sve žene u Srbiji biti nerotkinje ako pruga proradi. Kandidat vladajuće koalicije Aleksandar Šapić ponovo izabran za gradonačelnika Beograda. Predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević rekao je da Šapića krasi veliki broj pokrenutih projekata. Istovremeno, pokret Kreni promeni objavio je da su protiv Šapića podneli krivičnu prijavu za pokušaj kupovine mandata. Šapić ne bi trebao da bude biran u Skupštini grada, Aleksandar Šapić bi trebalo da sada u tužilaštvu daje izjave ili da ima suđenje ili ukoliko bi sve bilo završeno, najverovatnije da bude u zatvoru. Dakle, mesto Aleksandra Šapića danas nije u Skupštini grada, mesto mu je ovde. Uprkos očekivanjima, dve opozicione grupacije nisu uspele da formiraju koaliciju u Beogradskoj opštini Stari grad. Obaveštavamo vas da lista čuvari Starog grada Marka Bastaća nije odgovorila na naš predlog za saradnju i formiranje opozicione većine u opštini Stari grad. Mi ne sporimo pravo kolegama iz čuvara Starog grada da pregovaraju sa kime god žele, pa i sa naprednjacima, ali smatramo da ovo jeste jedna vrsta izigravanja volje birača, s obzirom da su građani Starog grada glasali za promenu vlasti. Dan policije obeležen je vežbom, svečanošću, dodelom ordena i zanimljivim rečima. U vreme inverznog i neretko perverznog pristupa dela medije i javnosti, javnim službama, javnoj vlasti, policija se predstavlja kao neretko kao teroristička organizacija, oni koji je napadaju kao oni koji su Bogom dani, koji bi trebalo valjda da vode zemlju. Plivači Srbije postali su prvaci Evrope u štafeti 4x100 metara, odbojkaši su uspeli da se plasiraju na olimpijske igre, a fudbaleri su remijem sa selekcijom Slovenije zadržali šanse za plasman u nokaut fazu evropskog prvenstva u Nemačkoj. Novi fenomen, koji je prilično čest, je fenomen polomljenih lestvica, a to je onaj trenutak kada se žena u karijeri suoči sa onim suoči sa barijerom koju joj napravi neophodnost usklađivanja privatnog i poslovnog života. Dakle, onog trenutka kada stižu deca u naš život i kada joj zapravo sve pozicije koje je dostigla radom stanu, zamrznu se sa zaista velikim rizikom da li će se nastaviti.